A mi smo imali drugu sestru koja se rodila i koja se nikada nije dala mom ocu i mojoj majci. I negde sam i kad sam bila dete razumela i batine i sve. Sećam se svoje ugaone garniture i svoje popucale kičme, te njegove dve ruke na mom vratu. Oni su zvonili na vrata i on meni kaže, policija, ako zucneš, ubiću te čimodu. Kad je mene počeo da davi, kad je on meni napravio podliv jedno 5 cm, ja bih rekla, to je bio trenutak da sam ja mislila da ja umirem. Na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović, sredom u 22 na Blic televiziji.